Zdravo, dragi fizičari. Ovo je prvi u nizu predavanja naših malih časova fizike na kojima ću vam predstaviti gradivo koje se uči u gimnaziji. Verujem da će vam mnogo pomoći. Naročito u slučajima ako ste đaci i ako treba za kratko vreme da naučite ili ponovite gradivo, teoriju ili zadatke za kontrolnu vežbu, test ili usmeno odgovaranje. Knjiga vam nije pri ruci, zbirka još manje, ali mobilni je uvek tu. Za vas koji niste đaci, osnovna znanja iz fizike mogu da vam daju prednost. Kako? Tako što će vam pomoći da lakše opišete, objasnite ili razumete i predvidite pojave koje se događaju u materijalnom svetu oko vas. Uostalom, i vi ste od tog materijalnog sveta napravljeni. A sada, u skladu sa našom temom, fizičkim veličinama, da vidimo šta su to fizičke veličine. Dolazeći u učionicu, prešla sam put S oznaka od oko 1 km ili 1000 metara za vreme oko pola sata, 60 minuta ili 1800 sekundi. Oznake L ili S i T su uglavnom oznake za pređeni put ili dužinu, odnosno vreme, fizičke veličine koje nam opisuju proces kretanja. A ovo su oznake metar i sekund njihovih jedinica, što ne znači da su jedine. Znači, možemo da koristimo, videli smo malo prije, kilometar i minut i čas. Dakle, moja preporuka da koristite one jedinice koje vam omogućavaju da sa što manjim brojem cifara izrazite datu brojnu vrednost. A sada neke moje osobine.